Deca mogu da polete. Deca mogu da polete. Treba samo da se sete. Treba samo da požele, da zamahnu, da se vinu, kao ptice nežne bele, ka zvezdama u visinu. Da zamisle, da se sete, kuda žele da polete. Deca mogu preko neba, na krilima lepih želja, odlučiti samo treba, setiti se prijatelja, osetiti radost šta je, radost deci krila daje, da zamisle, da se sete, kuda žele da polete.